Štampa ovog ponedeljka u Novom danu prelistavaće koordinator projekta Istinomer Dušan Jordović. Dobro jutro, dobrodošli u Novi dan. Dobro jutro, hvala na pozivu. Pre nego što naravno prokomentarišemo i naslove u dnevnoj štampi i da se dotaknemo i vašeg portala, portal Istinomer bavi se zapravo ocenom doslednosti onoga što političari izjavljuju. Pa me interesuje na osnovu čega birate koje obećanja ćete pratiti, hajde tako da kažemo. Da. Pa, kratko samo, istina mi je nastao pre nekih 5 godina sa glavnom idejom da pokušamo da uvedemo princip odgovornosti u srpski politički život. Jedna jako velika ideja i veliki cilj. Sa manje ili više uspeha je već 5 godina ocenjujem izjave u 3 kategorije. Istinitost, doslednost i obećanja. Najviše, naravno, uvek tu ima obećanja, pošto je poznato kako političari u Srbiji olako daju obećanja, ali vrlo teško ih i ispunjavaju. Dobro. Naravno, postoji više kriterijuma i metodologija je ponekad dosta komplikovana, ali biramo izjave pre svega koje imaju činjenicu u sebi i koje mogu da se ocene, koje mogu da se provere sa nekim drugim dešavanjima, događanjima. Ili... Na osnovu ovih 5 godina, koliko su političari dosledni? Što se doslednosti tiče, da kažem, u sve 3 kategorije dosta je više crvenih izjava, to jest onih koje su negativne. Najviše ima prekršenih, naravno, obećanja. A ako pričamo o nekoj generalnoj statistici, pa od 10 izjava možda nekih između 7 i 8 budu ipak u toj crvenoj zoni, što je jako loše. Da, a zbog čega nemate doslednosti dovoljno? Da li zato što možda nema negativnih posledica? Pa, u principu, najviše se obećava i kada pričamo o doslednosti, postoje periodi u samom političkom životu, kao što je, na primjer, formiranje Srpske napredne stranke iz Srpske radikalne stranke, kada su političari SNS-a zaista promenili za 180 stepeni svoje političke stavove. I tu je, na primjer, u tom periodu bilo zaista dosta negativnih ocena doslednosti, pre svega sadašnjeg premijera i predsjednika. Mada građanima i pre svega i nama koji radimo je dosta više interesantno da proverimo samo obećanja, jer ipak je to nešto što političari obećavaju i što kasnije, od čega život građana najviše i zavisi. Obećanja o povećanju ili smanjenju plate i penzije, ulasku u Evropsku uniju, obećanja o tome da li ćemo priznati Kosovo, razgovarati s Kosovom, tako da stvarno dosta da, tema. Bila mi je takođe jedna tema onako zanimljiva, to je izgradnja koridora 10 na vašem portalu. Da, i danas je vidim popularno. Da, gde su se ministri smenjivali, obećavali, davali rokove, ali ništa od ispunjenja. Pa sigurno 20-ak obećanja prekršenih, pre svega jednog od bivših rekordera našeg sajta, bivšeg ministra Milutina Mrkonjića, koji je, pa tako je on i sam sa sebi rekao, kako on motiviše ljude, to je ljude koji rade na gradilištu, tako što daje rokove uvek, naravno, u principu nerealne. I to smo pratili sigurno 2-3 godine poslednje i stalno postoje neke nedumice oko toga koliko smo napravili kilometara autoputa, da li je to pravi autoput ili poluautoput ili put punog profila. Tako da zaista mi koji to pratimo više ne znamo koliko Srbija godišnje pravi kilometara autoputa, ali znamo sigurno da to sigurno nije u nekom standardu evropskom. A dobro, ali postoji u Srbiji odgovornost za javno izgovorenu reč? Pa, u principu ne. I mislim da svako može da ova nova dešavanja, kao što je, na primjer, slučaj helikopter, i sve te male ili veće afere koje se dešavaju posljednjih godina dana pokazuju da, pre svega, naši političari i naši javni funkcioneri nemaju dovoljno taj osjećaj za odgovornost. Ne postoji i jednostavno nemate primjer da je neko u posljednjih 15 godina podneo ostavku iz neke političke ili moralne odgovornosti da nešto se nije uradio, iako možda direktno nije bio odgovoran za to. Postoji jedan slučaj za koji mi znamo, ostavka Božidara Đelića, ministra, koji je podneo ostavku zato što nismo na vreme, to je do kada je on rekao, potpisali SSP sporazum. Sve posle toga jednostavno je sakrivanje iza volje birača. A bivši ministar financija Lazar Krstić i on je podneo ostavku. Pa, on je podneo ostavku, ali, kako da kažem, ne ipak iz neke osjeće odgovornosti. Mislim da je to više bio neki pritisak, da jednostavno nije na neki način podneo više taj pritisak koji je premijer možda stavio. A koliko građani na izborima vrednuju ispunjeno obećanje? Pa, glavni cilj, jedan od naših glavnih ideja kada smo pokrenuli čitav projekat jeste da napravimo u ovom slučaju web sajt, nešto što
će građani moći da koriste onda kada odlučuju za koga će da glasaju. Nešto, i znate sami kako pričaju da kultura zaborava među srpskim glasačima, postoji, ja sam siguran da postoji, ali postoji u svim drugim zemljama, naravno. I jednostavno ne možete da ispratite tu veliku frekvenciju svakog dana 10 izjava i jednostavno građanin sam ne može stvarno da nađe da li je ispunjeno neko sitno obećanje, da li su renovirane sve kuće u Obrenovcu na vreme i sl. I jednostavno mi smo tu da ponudimo taj neki pregled rada otprilike političara, glavnih političara u Srbiji i naravno stranaka i da pomognemo glasačima onda kada dođe vreme da izaberu. I naravno uvek da ih motivišemo da izaberu odgovorne političare, odgovorne stranke. Ali uspevate u tome? Nisam baš siguran i mi smo tu upali u jednom trenutku u problem što je nama ideja bila da promovišemo odgovornost na političkoj sceni, da promovišemo odgovorne političare, ali se vremenom pokazivalo da jednostavno nema, ne ističe se niko po odgovornosti, već više po neodgovornosti. Ja se samo nadam da građane ne guramo abstinenciju, već da će oni svakako moći da izaberu i od tih manje ili više neodgovornih da će ipak izabrati neku pravu opciju. Naravno, mi nikog ne motivišemo da glasa nekog, već jednostavno pružamo eto pregled, pa građani naravno na kraju sami odlučuju. I u principu, meni dosta smeta kada kažu da eto građani zaslužuju ovako kako žive sada, da su sami birali i slično. Na neki način i tu postoji problem opšte kulture u Srbiji. Neke istraživanja pokazuju da skoro 30% ljudi je funkcionalno nepismeno, da jednostavno ljudi dosta malo i čitaju i informišu se. I jednostavno mi kao projekat civilnog društva i svakako svi drugi treba da edukuju građane, da pomogu građanima da izaberu stvarno pravu opciju. I ja se nadam da će u budućnosti pa dobro, i mi se nadamo. Da. Hajde da vidimo i šta Dnevna štampa piše. Krenut ćemo od naslovne strane Dnevnog lista Kurir. Amerika i Rusija u ratu za Srbiju. Nekako vam se čini da volimo da dajemo sebi veći značaj nego što jeste sada kada pročitamo ovaj naslov Amerika i Rusija da su u ratu za Srbiju. Pa sigurno nisu u ratu za Srbiju, ali mi smo nekako ovde i kroz istoriju bili uvek na nekoj istorijskoj vetrometini i svaki rat koji se manje ili veći koji se desi u prošlom veku uvek smo mi bili među prvima koji su bili u borbenim redovima, ali trenutno ta globalna politička scena očigledno je povezana i Srbija sa njom baš zbog tog specifičnog odnosa sa Rusijom. Svi znamo da mi nismo uveli sankcije Rusiji, iako većina zemalja, čini mi se, u okruženju jesu. Koliko zbog te naše spoljne politike i odnose prema Rusiji, prema Evropi i tako dalje, trpimo pritiske i sa obe strane? Pa sigurno da trpimo pritiske i mislim da to se sad pojavljuje u medijima i kao što vidite, potpredsednik Amerike zove premijera dok predsednik ide u Moskvu. Postoje sada priče da je jednostavno veliki pritisak Zapada, pre svega Amerike, oko te traženje alternativnih izvora energije u Srbiji i postoji otprilike neka politička volja da odustanemo od isključivo ruskog gasa i da se okrenemo možda i nekim drugim alternativnim izvorima i to je to sada verovatno predsjednika Putina, to je naravno svesan toga i zbog toga malo i pritiska. Ili ipak smo mi ovde okruženi Evropskom unijom, budući, nadam se, član Evropske unije, pa... Ali sada se postavlja pitanje da li Evropska unija zna šta će sa nama. Evo, zamenik predsjednika vlade Srbije, šef diplomatije Ivica Dačić na naslovnoj strani Dnevnog lista danas, Evropska unija nije sigurna šta će sa nama. Kako vama to zvuči? Pa, vrlo realno, čini mi se. Vrlo realno, da. Pa, naravno, postoji sad stvarno taj problem. Mi smo zemlja čije granice još uvek nisu sigurne. Neke zemlje u Evropskoj uniji priznaju Kosovo, dok 5 zemalja još uvek nisu priznale Kosovo i sigurno je da Evropska unija neće u svoje punopravno članstvo primiti zemlju oko čijih granica postoje nedoumice. A dobro, ali kako i ovakva izjava utiče na stav građana o članstvu Srbije u Evropskoj uniji? Pa, verovatno negativno. Istraživanja pokazuju, poslednje istraživanja koje je rađeno, čini mi se u decembru prošle godine, pokazuju da je 44% građana podržava ulazak Srbije u Evropsku uniju. Godinu dana pre toga taj procenat je bio preko 50%, 53% čini mi se. Sada to nije zabrinjavajuće, jer taj procenat stvarno od slučaja do slučaja raste i snižava se, ali ono što jeste bitno i
što je građanima bitno jeste da mi živimo u Srbiji, da te neke standarde koje postoje u zapadnoevropskim zemljama uvedemo u Srbiju, da pokušamo da ekonomski život osnažimo i da jednostavno ljudi normalno žive, da mogu da nađu posao, da ne mora 10.000 ljudi i više godišnje da odlazi iz Srbije u potrazi za poslom. I to je ono o čemu i gospodin Dačić i premijer Vučić i svi ministri treba da brinu. Da li ćemo mi postati punopravni član, faktički za 5, 7 ili 8 godina, stvarno u suštini nije bitno, već je bitno da mi nastavimo, to jest započnemo da živimo kao neke evropske zemlje. Da, ali nekako i kada čujemo, na primjer, kada kaže gospodin Dačić da Srbija i da prizna Kosovo ne bi postala članica Evropske unije, bi opet nakon toga došli novi uslovi, nekako zaista onako, kada čujemo toliko novi... Malo gospodin Dačić tu nije detaljan. Dobro. Trenutno su krenuli pregovori, završio se screening, mi imamo 35 poglavlja i tu su hiljade i hiljade stranica novih zakonodavstva koje treba prilagoditi. Ogroman novac je potreban. Nije otvoreno, još uvijek nijedno, ali će pogledati od 35 gdje je i Kosovo verovatno biti otvoreno sve vreme i kada ispunimo sve, ako se pitanje Kosova ne reši nekako, verovatno će biti novih uslovljavanja, ali o tom potom. Evo, Blic na petoj strani, izbori 20. decembra. Premijer Vučić odustao od rekonstrukcije vlade Srbije. Bilo je najava da će biti krajem aprila. Šta mislite, zbog čega se odustalo? Od rekonstrukcije? Barem za sada. Da. Sada vidjet ćemo 20. decembra. To je vrlo interesantno. Mi svi znamo i kada pričamo o aferama, kao što je, na primjer, helikopter i slično, kako premijer uvek preuzima svu odgovornost na sebe, time štiteći druge ministre koji su svakako odgovorni, pre svega ministra Gašića koji je već trebalo da ponese ostavku iz neke moralne, pre svega, odgovornosti, ako ne političke i krivične. Mislim da je generalno jako veliki problem u Srbiji nepostojanje opozicije. Naravno, sad nije premijer i vladajuća stranka nisu previše krivi za to, ali nepostojanje opozicije zaista nas vodi u neki sistem bez kontrole gde parlament služi kao, mi ga zovemo na neki način glasačka mašina, to je za usvajanje zakona i za bukvalno nepostojanje nikakve kontrole izvršne vlasti, što je jedan od glavnih uloga u stvari parlamenta. Pa dobro, te kontrole nije bilo ni kada je bila prošla vlast. Apsolutno. Većina problema koje su danas na površini zaista nisu nastala. Nekako mi se čini da su se možda produbile i da su malo više izražene, ali naravno prethodnim vladama i Mirka Cvetkovića i Dačića i Vojislava Koštunice pre toga, urušavanje konstantno institucija, nepostojanje i nepreuzimanje odgovornosti za svoja dela je jednostavno manir koji već postoji godinama u Srbiji. Da, ovdje u tekstu piše da postoje mogućnost i vanrednih parlamentarnih izbora. Svakako nas čekaju lokalni izbori sljedeće godine. Da, lokalni pokrajinski. I sada to licitiranje sa izborima, zaista mislim da Srpskoj naprednoj stranci nisu potrebni generalni izbori jer imaju sasvim dovoljnu većinu da vode zemlju pun mandat. Tako da stvarno ne vidim razlog da budu vanredni parlamentarni izbori. Pa mislim, i bez SP, i bez koalicijskog partnera SPS i dalje imaju, mislim, preko 50%, što je sasvim dovoljno da sprovedu reforme koje planiraju do kraja. Da. Evo ovaj naslov u večernjim novostima, trećoj strani, skoro 1,5 miliona građana Srbije ima člansku kartu neke od najvećih partija, trećina kod naprednjaka. I kako vam deluje ovaj podatak da 1,5 miliona ljudi, građana Srbije, član neke partije? To je skoro 20% populacije, čini mi se. Pošto članovi mogu da budu samo maloletni, to je punoletni građani, znači sigurno preko 30% punoletnih građana. Pa nekako čini mi se dosta neverovatno, ali s druge strane vrlo, vrlo moguće. I jednostavno sada ta unutarstranačka politika je dosta interesantna i ti ljudi koji su članovi stvarno nisu aktivni, naravno, već su oni nekada dali potpis pri nekoj akciji prije ko zna koliko godina, tada su ušli u stranačku bazu podataka i opšte je poznato da kada jednom uđeš u stranačku bazu podataka, nikad više ne izlaziš. I ako poneseš ostavku i iščaniš se više puta... Pa dobro, ali zbog čega ljudi... Pa to sam htio da kažem. Mislim da je motiv glavni. Svakako neki ljudi ulaze u članju su političku stranku iz ideje, nekih uverenja, ali ja također sad sumnjam u te motive pošto smo između ostalog tokom predizbornih kampanja analizirali stranke nemaju programe.
U Srbiji ljudi ne glasaju za stranke i za stranačke programe. U Srbiji ljudi najviše glasaju za stranačkog lidera ili iz tog jednog razloga zbog kojih se ja plašim da ulaze u stranke, a to je da pronađemo posao ili da na neki način preko stranke dođemo do nečega što je nečega. Najlakši put zapravo do zaposlenja, to mislite? U principu da. Da. E sad, i to je stvarno javna tajna, mislim, to ništa nije, nije čudno. Svedoci smo da političari često menjaju političke partije. Šta mislite, koliko i građani? Građani menjaju, da. Pa ne znam, mislim da ne postoje ta istraživanja, ali interesantno je da je bilo slučajeva i da su politički analitičari analizirali da je dosta nekih bivših glasača Demokratske stranke glasala za Srpsku naprednu stranku na poslednjim parlamentarnim izborima. To je ovako dosta interesantno, ali opet i nije čudno obzirom da kada pogledate po čemu se bivša demokratska vlada i Demokratske stranke vlada i sadašnje vlade razlikuju, da li u ekonomskoj politici ne toliko, da li politici prema Kosovu, čak ova vlada ima malo i fleksibilniju politiku, međunarodna politika, međunarodna i nekako je dosta isto. I to je ono što je stvarno veliki problem. Vi ne možete da znate koja stranka se zalaže za smanjenje poreza i za povećanje, kako je socijalna politika različitih stranaka, to niko ne zna, kakva je politika prema Kosovu. Onda se opet vraćamo na početak priče da se ne gleda to u program, nego se gleda u stvari korist lična. Korist i jednostavno neki iracionalni razlozi kao da li je... I da ona stranka koja je na vlasti automatski dobija i veliki broj članova. Za sada Srpska napredna stranka skoro pola miliona. Da, ljudi neće da glasaju za male stranke jer smatraju da one ne mogu da urade ništa, zbog toga neke male stranke odu ispod cenzusa, što isto nije razumno razmišljenje. Takođe, ljudi ne izlaze na izbore jer znate čuveno da šta moj glas vredi. I kada milion ljudi kaže šta moj glas vredi, onda je to stvarno ogroman problem i to se dešava u Srbiji. Kada ljudi treba da izađu na ulicu ili da pokažu da im je do nečega stalo, imali se slučaj, na primjer, u Mađarskoj kada se povećao porez za 2%, 100.000 ljudi se skupio na ulici i uspeli su da taj se porez ne poveća. A koga smo onda i mi sami krivi što nekako... Pa ja mislim dosta. Da. Ja mislim dosta i ta filozofija, pa šta ću ja tamo na protestu, jedan čovjek više manje, mislim da nas neće dovesti daleko. Možda su ljudi razočarani, možda više da toliko su protestovali, toliko su demotivisani, razočarani. Sigurno, to stvarno nema, ali opet mislim da bez ljudi koji su aktivni, koji se zalažu za nešto, da jednostavno niko im neće servirati, već oni moraju stvarno da se izbore. To jest mi zajedno da se izborimo. Dušane, hvala mnogo na gostovanju. Hvala vama. Moj gost je bio Dušan Jordović iz portala Istinomer. Mi ćemo svakako i dalje pratiti portal i gledati zapravo šta to da političari obećavaju, a šta ne.